veče. Moje ime je Jovana Arsić, a vi pratite još jednu emisiju Unisporta, a na samom početku vas očekuje pregled najvažnijih vesti za ovu nedelju. Glavna tema u svetu studentskog sporta tokom protekle nedelje bila je Eurijada u Parizu, tradicionalno međunarodno univerzitetsko takmičenje. Na turniru je učestvovalo 50 fakulteta iz 21 zemlje, a studenti iz Srbije zabeležili su sjajan rezultat, osvojivši čak 15 medalja. Odbojkaški turnir u muškoj konkurenciji obeležila je ekipa Fakulteta za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo iz Beograda. Odbojkaši PEP-a do zlatnog odličja stigli su savladavši najprije u polufinalu ekipu Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada rezultatom 2-0, a potom su u finalnoj utakmici bili bolji od odbojkaša francuske ekipe Savigny Serre-Orge, također rezultatom 2-0. Treće mesto osvojili su Novosađani, koji su u borbi za bronzanu medalju pobedili Univerzitet Balaman iz Libana sa 2-0. U ženskoj konkurenciji titulu je osvojio Fakultet tehničkih nauka iz Novog Sada. One su u polufinalu savladale Univerzitet Paris-Dauphine rezultatom 2-0, dok su u finalu bile bolje od koleginica sa Fakulteta organizacionih nauka iz Beograda sa 2-1. Devojke sa Fona u polufinalu su bile bolje od Univerziteta Singidunum, koji je zauzeo treće mesto, savladavši francuskinje rezultatom 2-0. Titulu na rukometačkom turniru osvojila je ekipa Tehničkog fakulteta iz Zrenjanina. Zrenjaninci su najprije u polufinalu savladali ekipu Stomatološkog fakulteta iz Pančeva rezultatom 21-15, a potom su u finalu savladali Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda sa 4 gola razlike. Treće mesto osvojili su momci iz Pančeva koji su savladali Univerzitet Konstantins iz Nemačke rezultatom 12-5. Košarkaši Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada osvojili su prvo mesto na ovogodišnjoj Eurijadi. Oni su u finalu bili bolji od Tehnološko-metaloškog fakulteta iz Beograda rezultatom 74-57. Novosađani su u polufinalu savladali ekipu Stomatološkog fakulteta iz Pančeva, koja nije uspela da osvoji treće mesto, pošto su izgubili od ekipe Street Discipline iz Pariza rezultatom 42-37. U konkurenciji devojaka, košarkašice Fakulteta organizacionih nauka osvojile su drugo mesto. Futsaleri Pravnog fakulteta iz Beograda nisu uspeli da obrane titulu na Evropskom kupu, pošto su u neizvesnoj finalnoj utakmici izgubili od Univerziteta iz Pule rezultatom 1-2. Treće mesto je osvojila ekipa Univerzitetskog sportskog saveza Novog Sada, pošto su bili bolji od Fakulteta organizacionih nauka. U ženskoj konkurenciji ekipa Fakulteta organizacionih nauka zauzela je četvrto mesto. Poštovani gledalci, ovo je bio pregled sportskih vesti. Ostanite dalje uz emisiju Unisport. Hvala vam na pažnji i prijatno. Poštovani gledalci, dobro veče i od mene. Eto, imali ste priliku da čujete koje su to najvažnije sportske vesti koje smo za vas izabrali za ovu nedelju. A sada se nalazimo u sportskoj sali ustanove Studentski centar Beograd, gde ćemo vas voditi kroz još jednu Unisport Challenge emisiju. Pre nego što vidite ko će se danas oprobati u svim izazovima koje smo smislili za naše sportiste, pogledajte kratku retrospektivu prethodne nedelje kako biste videli ko će biti sportista koji će ove nedelje pokušati da nadmaši svoje prethodnike. Velja je naravno danas tu, nije mogao da odbije izazov velikog rivala. Veljo, dobro veče. Dobro veče. Jesi mi dobro? Jesam, super. Spreman? Spreman za izazov. Jel jesi? Da. E, reci mi, jesi pogledao prethodnu emisiju? Naravno, bit će teško. Jesi video kako se Mića pokazao? Rezultati su fenomenalni. Biće teško, biće teško. Kako ti se čini, a? Kakva su sad očekivanja? Pa uvek idem na pobedu. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, još malo, 30, 31, 32, 33, gotovo. 33. Je sporo. Dobar si, dobar si. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, još 10 sekundi, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, ajde, 34, 35, 36, 37, 38, gotovo. Pa bravo, bravo, e, ovo je baš bilo dobro. 260 sekundi, kreće, sad. 1, 2, 1, ajde, ajde, što prekreneš dalje, što prekreneš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde, ajde, što prekreneš, što prekreneš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ajde, ajde, još 3 sekunde. 1, 2, 2, do isteka minuta. Tako mi je žao. Koliko traje napad u košarci? Ovo ne možeš da ne znaš, zato sam se i nasmejala, ovo je za jednog sportistu. Lagano pitanje. Pod A 20 sekundi, pod B 24 sekunde ili pod C 26 sekundi? 24 sekunde, pod B. Ja imam malo na književnost. Jesi čitao Anu Karenjinu? Da. Koje boje je bila haljina na balu, ali se sećaš? A to baš i ne. To baš i ne, sreća, to nije pitanje. Peto pitanje, poslednje iz prve runde, je ko je napisao delo Ana Karenjina? Pod A, Lav Nikolajević Tolstoj, pod B, Aleksandar Puškin ili pod C, Maksim Gorki? Pod A, Tolstoj. Tolstoj, tako. Imaš maksimalno 10 poena na prvoj rundi pitanja. Idemo na treće pitanje, ovo je još jedno pitanje iz oblasti sporta, ali ovog puta malo teže. Termini sun, upijač i povaljka vezuju se za koji sport? Pod A, rukomet, pod B, odbojku ili pod C, vaterpolo? Pod B, odbojku. Tako je, to je tačan odbojku. Pratiš odbojku? Da. Koliko kada pratiš? Žensku pogotovo, jel da? Jel se gledaju odbojkašice? Ponekad. Ponekad. Prepostavljam da si ti naučio terminologiju. Šta si osmislio za izazov, odnosno za rundu izazovi voditeljku? Osmislio sam da ćemo da šutiramo penale na male golove, pošto ovde nema velike, a presim je... A napolju malo duva vetar, pa ne možemo i napolje. Napolju duva vetar i uvek si pričala da će me pobediš, pošto sam promašio penal kada sam trebao da ga dam. Tako je, ja sam tebe izazivala. I sada da vidimo, makar na male golove ovde. Makar na male goliće, dobro. Veljo, fora ove runde je da nađeš nešto u čemu možeš da me dobiješ. Da. Jesi sigura, ne predomišljaš se i dalje? Siguran sam. Dobro, ja prihvatam izazov i ajmo da se igramo. Pa da sudamo za kromišu, ja? Ajde.
ajde pa kje. Ajde, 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 bravo, čestitam. Hvala. Meni je bilo super, oni su ok sve. Nisi, smo još jednu rundu penala sada. Može. Šalite se, naravno. Ono što ostaje jeste da ti izabereš koga ćeš izazvati za narednu challenge. Milan je izazvao tebe kao velikog rivala, tako da bi bilo super da ti nastaviš u tom nizu izazivanja rivala i da mi opet pošalješ nekog lepog fudbalera ili nekog odbojkaša, košarkaša, kako god, po tvom izboru. Koga bi onako izvojio se, ništa od toga, nema? Mislim, ide po golmana, ali pošto ne možem svog faksa, onda ću... Pošto je sad ono golman ekonomika, biten na ekonomiku, Petar Filipović. Da, znači... Sad ću vam to vrati. Znači, Filipović, naredne nedelje, u našem izvukašu, baš Filip. Vidio sam se polu finalu prošle godine, trenirao sa mnom, drugar mi je dobar, da vidimo kako smo ono probati. A svako sam te neko golman, ako pozove, tako da vidim šta ćemo vrati. Dobro, ništa misliš kako će biti da se pokaže, gde je slaba, on ne sigurno neće izazvati na penale nego da branimo, tako da... Vidjet ćemo vi oči, mati! Ima reflex. Ima, znači imaš onako dobar pozitivno očekivanje. Želim vam pogrešno, da probam! Eto, imali ste prilike da vidite kako se Velimir Ratković po celoj građevinskog fakulteta pokazao prethodne nedelje u našim izazovima. A isto tako ste mogli da vidite i ko će to uraditi ove nedelje. U pitanju je Filip Grujić, golman futsal ekipe ekonomskog fakulteta, aktualnog šampiona studentske lige. Ćao. Gde si, Fićo? Ćao svima. Jesi mi dobro? Odlično. Kako si ti? Evo, odlično. Si spreman za izazove? Uvek, uvek spreman. Šta misliš, zašto je Velja odabrao baš tebe da se oprobaš ove nedelje? Pa ne znam. Ima tu nekog rivalstva? Nema rivalstva, Velja i ja smo ono super drugari. Možda sam čak mogao i da očekujem da će me... Stvarno? Da. Ali dobro, opet hvala mu što mi je omogućio da budem deo tvoje emisije. Meni je veliko zadovoljstvo što si danas ovde, jel ti kao aktualni šampion. Ja volim ta šampionska gostovanja kad mi dođu momci onako sa najsjajnijim odličima, sa peharima, ti ovog puta ćeš pokušati da nadmašiš svoje prethodnike koji su, ja moram da priznam, bili onako i tekako dobri. Video sam, pogledao sam protivnika, da kažem, iz prve emisije, stvarno je bio super konkurent. Bio je sjajan, Velja je imao taj peh sa vijačom, ja ću probati da budem, eto, makar bolje od Velje. Ako ništa drugo, bar njemu da odgovoriš na izazov. Bar njemu da odgovorim na izazov, da. Reci mi, šta te najviše plaši od ovih izazova danas, sam? Jel posle tog Veljinog performansa malo vijačam? Pa ne vijača, možda eto malo sklekovi, ali dobro, nema veze. Potrudit ću se da budem što bolji. Dobro, ja se ne brinem uopšte. Na meni ja ti sad objasnim, jel te, propozicije. Proći ćeš kroz tri runde izazova. U prvoj rundi testirat ćemo tvoje fizičke sposobnosti. Imaćeš po 30 sekundi da uradiš što više sklekova i trbušnjaka i imaćeš 60 sekundi da napraviš što više preskoka vijačom. Pritom svaki put kada napraviš grešku, nažalost vraćam te na nulu i računa se samo skoro do isteka vremena, tako da pazi, dobro, nemoj kao Velja da mi prođeš, znači pustila sam ono tešku suzu junačku. Usporeći, kad bude bilo pri kraju, ja ću malo da usporim. Dobro, obećao si, pazi što si rekao. Okej. U drugoj rundi očekujete test opšte kulture, to se uopšte ne brinem, ipak ste vi budući akademski građani, tako da... Tu očekujem da se dobro pokažeš. Okej, potrudit ću se. Mora da se odbrani taj ekonomski fakultet onako kako dolikuje. Svim srcem i znanjem. I u trećoj rundi, odnosno treća runda je runda izazovi voditeljku. Ja to volim da nazovem runda lakih poena, jer stvarno onaj ko me ne pobedi, ja stvarno ne znam šta ću da kažem tom čoveku. Dobro, ja ću se u tom challenge-u potruditi da budem drugačiji od mojih prethodnika i bit će... Oni su baš išli na tu siguricu svoje... Evo, ja ću ti pružiti šansu da ipak... Da se ravnopravno borimo. To mi kaže. Eto, jesu ti jasna pravila? Apsolutno. Ništa, jel se igramo? Igramo se. Baci pet. Filipe, kaže ti meni, jesi li spreman za trbušnjake? Apsolutno. A reci mi, zašto kažu da golmani nisu ljudi?
se rešio neka tu enigmu. Ja sam čuo da su golmani najbolji drugari igrača, a to da golmani nisu ljudi, to nisam čuo. Možda ono po sposobnostima ili tako nešto, a? Možda, možda. Kažu da su mačke. E, pa to, pa onda je to, to. Svaki trbušnjak koji uradiš za ovih 30 sekundi ti donosi po jedan poen. Kasnije će ti svaki sklek donositi po dva. Spreman definitivno? Spreman. Ajmo, spremaj se i da odbrojavamo. Tvoje vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, još 5 sekundi, 27, 28, 29, 30, 31, gotovo. Gotovo, bravo, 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 dobar si bio, dobar si bio. Svaka čast. Idemo na sklekove. Pićo, stigli smo i do sklekova. Jesi spreman za sklekove? Spreman sam, ovo mi je najvjerojatnije najslabija Zato se ti ne plašiš nijače, to je već malo lakše, jel da? Da. Ništa, kao što sam ti rekla, za svaki sklek imaš po dva poena, što više uradiš, naravno, to bolje. Ajde, i ti reci kad može da krene tvoje što vreme. Što se mi tiče, može. Ajmo. Vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, ajde, 27, 28, još 5 sekundi, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, to je to. Bravo, super. Pa vidiš da nije toliko slabo, ej. Super, super, super si bio. 35 i to je 70 poena, što je sjajno. I idemo na vijaču, nemoj samo, molim te tu da kiksneš. Video si kako je Velja prošao. Vidio sam, ajde, potrebit ću se da bude dobro. Znači, moj savjet ti je što laganije da kreneš, da bi mogao da održavaš taj tempo do kraja. Ako pogrešiš, odmah kreći dalje, znači odmah pumpaj, samo nastavljaj. Ajde, vidjet ćemo šta će biti. Ajde. Golman je spreman za vijaču, sklekove za koje si mislio da će biti onako baš teški si super odradio, tako da ovdje sad očekujem da se još bolje pokažeš. Da, neko da sam shvatila sa sklekove koje sam očekila će biti gori. Da. Nemoj molim te, znači... Ajde, probat ćemo na početku. Moraš nekako da se održiš do kraja. Nemoj samo kao Velja da mi kiksaš. Ni slučajno. Ako ništa drugo, bar naglaši Velja. Što neće biti teško. E, ti sam pomesti, reci mi kada si spreman. Spreman sam. Dobro, tvoje vreme kreće sad. 1, 2, 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Gotovo, 112. Yes! Bravo, Fićo! Pa bravo, majstore! Ej, svaka čast! Znači, ne znam, mislim, možda sam se čak u jednu trutku zabrojala. Ako jesam, znači, pregledat ću na snimku, obećavam. Ali znaš da sam ono kad si već prešao 50, mislim, ja, bože, samo da ne padne. Bravo! Svaka čast!
E, ti si ovo razvalio. Nisi bolji od Srdana, nema veze, ali zato ćeš sad da ga dobiješ u opštoj kulturi, ja se nadam. Znači, mora tu ta razlika da se napravi. Idemo na opštu kulturu? Idemo. Filipe, pa ti si se meni sjajno pokazao u ovim izazovima. Ja odlično. Moram da priznam, premašio si i svoja i moja očekivanja. Iskreno, ja sam mislila posle Veljinog gostovanja i njegove te vijače, toliko sam se plašala kako ćete svi ostali, ali ti si sad prevazišao taj strah. I izdržao sam, to je dobro. E, hajde malo da popričamo, malo da se udaljimo od ovih izazova, da se malo odmoriš. Kaži ti meni, kakva su sada očekivanja za ovu sezonu? Ekonomski fakultet je prethodne sezone u Ligi sportskog udruženja Univerziteta u Beogradu osvojio titulu. I šta se sada dešava? Došlo do smene generacija, a verujem da jeste, to naravno postoji svake... Pa u principu nije. Nije toliko. Tri iskusnije igrača, Atanasković, i Radaković, i Dujović, boga mi, i četiri, tu je bio i Vlada Đorđević. Oni su napustili ekipu, ali su tu već 3-4 mlada momka koji su već prethodne godine bile uključeni u selekciju, sada da oni dolaze malo na scenu i bit će to sve okej. Međutim, prethodna sezona bila izuzetno trijumfalna, osvojena je Univerzitetska liga, osvojeno je dosta turnira, osvojen je Svetski kup u Rimu, evo sledeće nedelje 13. putujemo u Barcelonu, nadam se da ćemo imati... Na novi kup? Tako je, na novi Svetski kup. Biće jako teško odbraniti tu titulu, ali idemo sa sasvim dobrom pripremljenom ekipom koja je dobra i fizički i taktički, tako ja se nadam dobrom rezultatu. Uh-huh. I kako su očekivanja sada ove sezone što se tiče prvenstva? Ko je tu onako nekako najveći konkurent? Pa najveći konkurent tu je svakako Pravni fakultet, Građevinski i Mašinski, onako po nekoj moje proceni. Ja ne mogu sada sa sigurnošću, jer nisam pogledao ove ostale grupe, da li je neko od tih ekipa zajedno u grupi jedno sa drugim, možda Mašinski i Pravni. Ali nadam se da će te četiri ekipe doći do samog kraja, onako, tako i očekujem da će biti borba za titul. Uh-huh. A sa Pravnim ste prethodne sezone igrali finale Ligi, ali se veoma, plašite osvete, a? Veoma uzbudljivo finale, u principu ne plašimo se nikog. Mi volimo kada je protivnik jači, eto, ajde kažemo na papiru, ali obično mi izlazimo na terenu kao pobednici. Vi volite tu ulogu outsidera, jel da? Apsolutno. To je cijele prethodne sezone je bilo... Tako je. Ja stvarno ne znam osobu koja je na početku sezone prognozirala da ćete vi osvojiti. Pa ja iskreno ne znam, ali ne odstupamo od našeg sistema igre, to je taj poznati ekonomski katanačio. To je onako veoma jaka odbrana koja protivnika dovodi do apsolutnog ludila. Pritom sada ovi mlađi igrači koji će, ja se nadam, tek možda sledeći ili one tamo iza sezone biti nosioci su baš ta napadačka udarna igla, tako da sad taj spoj mislim da će ove godine voditi do dobrog rezultata. Znači, bit će nekih malo promjena, onako možda u stilu... Minijaturnih. Minimalnih, ali dovoljno eksplozivnih da se poremete protivnici, jel da? Tako. A ovo ćemo svako epski sada da najavimo sezonu. Jesi li ti meni spreman za opštu kulturu? Jes, mislim da sam spreman. Kako stojiš sa opštom kulturom? Pa vam se stojim dobro. Da pokažem da nije samo ovaj, da malo um caruje, a ne da snaga klade valja. Dobro, to je ona čuvena naša, jest. Tako da, jesi spreman? Spreman. Evo, ako imamo dve runde pitanja, okay. Odnosno dve grupe, imaš grupu lakših pitanja, od nje ćemo naravno krenuti. Okay. Obe grupe imaju po pet pitanja, s tim što u toj prvoj grupi svako od tih lakših pitanja nosi po dva poena, u drugoj grupi svako nosi po četiri. Super. Tako da, mislim da je vreme da ti definitivno nadmašiš Milana Srdanovića u ovoj emisiji. Ajde, probam. Ajde, brzo. E, idemo sa prvom rundom, znači svako po dva poena. Slušam. Prvo pitanje je iz oblasti sporta, što je super, okay. To ne sme da se ne zna. Ajde. U kom sportu se javlja pasivna igra? Pod A, rukometu, pod B, vaterpolu ili pod C, košarci? Pod A, rukometu. Pratiš rukomet? Pomaš. Sa strane, kad se stigne, jel kad da? Kad se stigne. Dobro. Reprezentaciju odlično. Voliš da? Volim da pogledam reprezentaciju. Dobro, to je bitno. Ne držiš se samo svog petoparca, jel da? Tako. Mora. Idemo na drugo pitanje. Je li tačan odgovor? Jeste, naravno da je tačan odgovor, ma šta, ne, ja ću to dovoljno u pitanje uopšte. izvini, molim te. Idemo na drugo pitanje. Može. Svetskih čuda ima pod A 5, pod B 7 ili pod C 8? Pod B 7 svetskih čuda. Dakle, to je tačan odgovor, ja sad odmah da kažem, da te ne držim u neizvesnosti nekoj. Ovo pitanje bi trebalo da znaju tvoji veliki rivali pravnici, ali testirat ćemo sad i tebe. Ajde. Najviši pravni akt jedne države naziva se pod A norma, pod B ustav ili pod C zakon? Pod B ustav. Tako je. Si razmišljala da ne znači kada ćeš pravni?
Nisam razmišljao, ali eto, igrom slučaja do završetka osnovnih studija, ostao mi jedan ispit i to je baš poslovno pravo. Eto, ja se nadam da će... Možda je ovo odgovor na prvo pitanje. Da će profesor ili profesorka ovo da vidi, da kaže... Potrudit ću se da dođe do profesora. Dečko u svakom trenutku zna da kaže, bre, sve što je potrebno. E, idemo sad malo na godine i na istoriju. Prvi svetski rat počeo je pod A 1918. pod B 1945. ili pod C 1914. Pod C 1914. Tako je, taj sam vam gledao. Znači, dobro stojiš sa istorijom, a? Pa izgleda. Lepo tebi ovo ide. I idemo na poslednje, ajde sad da očistimo ovo brzaka. Ko je po legendi osnovao Rim? Pod A, Julije Cezar, pod B, Romul i Rem ili pod C, Venera? Romul i Rem. Tako je. A se sećaš na ta legende? Sećam se da ih je odgajila Vučica. Vidiš da znaš, uplašio si me na trenutak, malo si se zamislio, a to da me istimaš dobro, sad pred kraj. Dobro, po C, ono, znam da je to, ta rimska božanstva su bila onako dosta zastupljena. Jesu, da. Malo da razmislim, da ne požurim. Naravno, ne žurimo nigde. To je sjajno. Dao si svih pet tačnih odgovora i idemo na drugu rundu. Ajde. Prvo pitanje iz druge runde. Koja od navedenih zemalja ne pripada Skandinaviji? Kako stojiš sa geografijom? Mislim da sam okej. Okay. A, solid, dobro. Pod A, Finska. Pod B, Norveška. Ili pod C, Litvanija. Litvanija. Ono je dobro. Tako je. Idemo na drugo pitanje. Etimologija je nauka o poreklu. Pod A, naroda. Pod B, reči. Ili pod C, algi. B, reči. Tako je, to je tačan odgovor. Dobro ti bio i koren reči, jel da? Da. dobro, super ti stojiš, mogu ti reći sa opštom kulturom. Dobro, iskreno nisam baš najbolji u tom segmentu gramatike, književnosti i tako dalje, ali neke osnovne stvari moraju se znati. Dobro, sjajno. Ja moram da priznam, znači ovo do sada je stvarno sve bilo bez greške. Idemo na treće pitanje. Čujem. Agorafobija je strah od pod A, letenja, pod B, zatvorenog prostora ili pod C, otvorenog prostora. Sjeti se, šta je agora? Jel se sjećaš? Agora ne, ali možeš samo još jedno ponoviš prvo? Agorafobija je strah od pod A, letenja, pod B, dobro, zatvorenog prostora ili pod C, otvorenog prostora. Od zatvorenog prostora nije sigurno, ali neka bude, na primjer, da je odgovor... Ali dobro razmisli o korenu reči. Šta može da bude agora? Jel se sjećaš toga? Stvarno ne. Ali ajde, kako? Na primjer, kako? Ali ajde, na primjer, mora nekad imalo i na sreću, ajde neka bude neka bude strah od letenja. To nije tačno odgovor. Agora je trg u Staroj Grčkoj, kasnije i u Starom Rimu. To je trg. Da je od letenja bilo bi aerofobija. Ali ovako je strah od otvorenog prostora. Dobro, eto, naučio sam nešto novo, to je dobro. Nema veze, verujem da to ništa neće poremetiti. Idemo dalje. Idemo na još jedno pitanje iz oblasti sporta, ovog puta malo teže. Koliko bodova na ATP listi dobija teniser koji osvoji Grand Slam turnir? Dobro. Pod A, 1500, pod B, 2000 ili pod C, 2500? Mislim da je pod B, 2000 poena. Tako je, to je tačan odgovor. Dobro, vraćamo se na stari put. I idemo na poslednje pitanje. Ajde, nadam se da će biti da lepo zatvoreno. Ajde, moraš ovo da znaš. Koji od navedenih gradova nije glavni grad države u kojoj se nalazi? Okay. Pod A, Istanbul, pod B, Minsk ili pod C, Amsterdam? Istanbul nije glavni grad. Tako je, bravo! Koji je glavni grad u Turskoj? Ankara. Tako je, znači, eto vidiš, ovo su bila lagana pitanja. Yes. Prvo sam nešto preteže da ti smislim, šalim sam se, znala da ovako dobro stojiš sa opštom kulturom. Ja bi to umuljala nešto, ali odličan si bio. Hvala. Eto, još ovu fobiju da sam odgovorio tačno, bilo bi maksimalan broj. Ali samo je malčice trebalo da razmisliš o korenu reči, ali... Treba. Sjajno. Iz prve runde imaš maksimalnih 10, iz druge runde imaš 16, zbog tog jednog netačnog odgovora, što je 26, što je sjajan rezultat. Zadovoljen sam. Stvarno bi previše bi bilo da si sve znao. Stvarno bi bilo previše, ajde, rekli bi ljudi na meštaljka, bre, pokidao vijaču, sad još i opštu kulturu. Mnogo bi bilo, stvarno. Pa stvarno bi bilo mnogo. Super si bio. Reci ti meni, šta si ti meni spremio za treću rundu? Evo ovako, pošto je treća runda challenge za voditeljku. Tako je. A moji prethodnici su koristili baš onako, to jest zloupotrebljavali su te svoje sportske mogućnosti da te izazovu na žongliranje i na šutiranje penala. Ja ću da ti dam šansu i nadam se da voliš slatkiše.
A nećeš me staviti da branim, jel da? Neću. Dobro, slabi su mi refleksi, stvarno. Jel voliš slatkiše? Naravno da volim. I pošto sam ja stvarno poznat među svojim drugarima i poznanicima kao neko ko je stvarno veliki ljubitelj slatkiša, tako da, eto, challenge će biti u vezi nečeg slatkog. Dobro, ajde onda da vidimo šta ajde, si ti to meni spremio. Ajde. I ti rekla da isto voliš slatkiše, ja ti dajem šansu da me dopobediš u moj disciplini. znači, moja majka kad ovo bude gledala ima kaže, moj sinko, ti ga znaš šta je tam stari da pojede, ne bi se ti zezao. Ajde. Dobro, ništa, pazi, ja sam ono, daš, već mi onako malo krče creva, tako da. Tako je, pravo je vreme sad. Pa da, ovo je ono, ručak sam preskočila, tako da ovo će mi biti to. Ajde. Ništa, ti reci. Ajde, da ovako, 3, 4, vidiš se meni tiče, može krene vreme sad. Ajde. Yes. Na
Znači, spavaš li mirno Milane Srdanoviću? Jesi vidio ti ovog momka? Znači, ovo je stvarno svaki čas. Mićo, za malo. Za malo Mićo, Mićo za Mića. Umjesto Mići, Pići. Znači, Mićo, ti si sad na prvom mjestu. Šta ti kažem, čestitam te? To je baš pravo, onako ekofoski. Pa, a jes, pa jes, pa ne, pa veliča, ne znam šta bi ti rekao. Znači, stvarno ste pretarali ove godine, ovih sezona. Ali u godine bar nisi bio insider, moram da kažem. Misliš? Da, nije te čao je poslao. Ajde, ja ću se potruditi da onda u sljedećoj emisiji pošaljem isto neko ko može da odgovori na ove rezultate. E, to je bilo upravo ono što sam htjela da čujem od tebe. Zapravo, hajde prvo da se usaglasimo sa ranom listom. Dakle, upravo si izbio na prvo mesto rang liste sa 268 i ostavio si iza sebe Milana Srdanovića sa 4 manje. Super. Tako da, izvoli sada, ovo je tvoje 5 minuta, koga mi dovodiš sljedeći misiju, koga mi šalješ da mi isto ovako, onako i neki sljedeći. Evo, ja sam dugo razmišljao koga da pozovem u tvoju sljedeću emisiju, ali evo izabrao sam da to bude futsaler Mašinskog fakulteta, Pavle Pešić, moj dobar drugar, i mislim da će on odgovoriti na ove rezultate, da će smisliti nešto kreativno za tvoje challenge. Ja se isto nadam, reci mi šta misliš da će biti onako slaba tačka u ovom izazovu? Ja mislim da će ono što se tiče ove snage biti besprekoran i da će vrlo verovatno, nadmašiti moj rezultat. U znanju isto tako ne sumnja, ali mislim da će biti kreativno i dati ti šansu da ga eventualno pobediš u njegovom challenge-u, time ja ostajem na prvom mjestu, a ti pobediš. Misliš, tako. Ja ti, evo, ja mogu najiskrenije ti obećam od srca da ću pokušati da mu skinuti 20 poena. Sano, ipak si ti započeo s ovim slatkišima, ne vjerujem da bi se neko setio drugi da nije bilo tebe sad ovde. Dobro. Tako da, Filip, ja šta tebi da kažem, mnogo ti hvala što si bio danas gost emisije u Sport Challenge. Jako mi je drago što si izbio na prvo mesto, nadam se da ćeš tu ostati do kraja, kada ćemo organizovati polufinale i finala, dakle ostaješ u trci za prvo 4 mesta, što je isto tako sjajno kao i tvoj današnji rezultat. Puno ti čestitam i želim ti puno sreće u nastavku sezone. Hvala. Želim ti puno sreće u Barceloni. Hvala. Pa, tamo negde u aprilu, maju, kada budemo praviti tu završnicu, pa naravno, ali tad nemoj, molim te, kišima, tad kad me budeš video, znaš ti koja će ta razlika da bude? Ajde, obećala si. To će biti katastrofa. Hvala puno na vašem gostoprimstvu danas ovdje, ja bih ostao ovdje sa vama prihvali obaveze. Da ćeš da pojedeš i moja banalica. Ne, ostavit ćemo to za kameramana. Dobro. Učinila si muziku. Hej, hvala ti puno još jednom i eto šta ti kažem, velike puno sreće u nastavku svih takmičenja koje nas očekuju i da se mi vidimo u neko skorije vreme sa nekom medaljom opet. Dogovoreno. Može. Poštovani gledalci, ja ti imali sa prilike da vidite kako su u našim izazovima snašao futsaler i golman ekipe Ekonomskog fakulteta, Filip Grujić. On je stvarno bio sjajan danas i izbio je na prvo mesto naše rang liste. Ja se nadam da ćete nas pratiti naredne nedelje kada će se u svim ovim izazovima probati i Pavle Pešić, pa da vidimo kako će se on pokazati i da li će uspjeti da prevazići Filipov rezultat. Hvala vam puno na pažnji i prijatno večer, vidimo se i naredne